Čujem zvuke prvih komšija. Jedan kašlje jako loše već mesecima. Nikada mi se ne javlja na ulici. Možda umire. Možda je samo nevaspitan. Jedna mukne u prolazu, baš kao krava, a nije. Odsustvo ljubavi i pogrešna vrsta bogatstva učinile su je nedruštvenom i divljom. Lepuškate crte lica zamenile su brazde na rogušenosti krokodila. Bez sumnje, propisno bi službovala u logoru za mučenje nemoćnih. Govorila bi to isto mu pri svakom odjeku biča po koži ljudskog bića. Nije je sramota i nikada ne puši, iako joj lice izgleda kao zgužvan list kartona. Oni sa četvrtog uvek sa sobom na leđima vuku neku decu. On je čas visok i mršav, čas nizak i bucmast. Ona se menja na do sada neutvrđene načine. Ustaju uvek u 4:30 ujutru, pa usisavaju. Njihov usisivač je najglasniji u naselju. Zbog njega često nestaje struje u uličnim svetiljkama. Pomeraju fotelje, premeštaju krevete, škripe, vuku ormane kao mrtve slonove po sirotom parketu. Po mojoj lobanji, u 4 ujutru, seče potmulo kao testera. Jednom sam viknuo, idiote jedan, šta to radiš, prekini više, jesi li lud? Pomislio sam da je u pitanju stari mrgut koji je pre njih u tom stanu provodio vreme. Imao je slične navike, budio se u 4:30. Posumnjam nekada i na taj stan, možda je uklet. Svaki je stanar avet. Zidovi imaju oči, zidovi misle. Kao u filmu Romana Polanskog, osluškujem. Prestao sam da vičem na njih kada sam ih video sa decom. Mogli bi makar da obuju papuče kada marširaju petom napred. Srce mi preskoči od tupog niskotonalnog udarca, dum, od tenzije i strepnje. Kao žrtve mučenja čujem udarce pre nego što se pojave. Prekognifigujem bol. Čula su moji stražari, onda uzmem da pišem, da skrenem misli. Oni treći ne koriste zvono. Cela porodica kuca na vrata u Morzovim šiframa. Čudi me da decu uče takvim radnjama. Misle da tako razvijaju ritmičnost kod mladih. Nikada ne otvaraju strancima iako su podrasli. Kada dođe policija da se raspituje, prave se da nikoga nema. Sede u stanu i ćute. Ne dišu. Napravili su bunker i žive tiho, skoro nečujno. Kada se na stepeništu sretnemo, prođu pored mene, dignu glavu i uvek kažu dobar dan. Nikada ne izbegavaju kontakt. Često se i osmehnu, onako srdačno, kao da se obraduju što vide druge ljude. Rekao bi čovek, fini neki svet. Onda progutam terapiju. Pripuši mi se i pripiša u isto vreme. Pomislim, kako se već polako pretvaram u starca, beležeći fenomenologiju ljušture. Sa svojom ću se kožom družiti makar još ovoliko vremena koliko je prošlo. Osjećam težinu jednog magarca na leđima, ali njega nema. To je istorija sa mojim likom. Grozno je kada se čovek sa sobom uortači. Ipak, napokon sve treba prepustiti zaboravu. Dragi je uramio 2 fotoportrete, drži ih okačene na zidu u sobi u kojoj provodi vreme. Gleda ih svakog dana. Jedan je iz mladalačke gospodske faze, drugi iz penzionerske, neadekvatnije. Na prvom njegov lik podsjeća na Staljinov. Iz očiju mu sevaju munje kao emanacije peruna. Na drugoj deluje potpuno odsutno, sa odglumljenim smeškom na licu i vodnikavim pogledom. Rekao sam mu da ostavi rakiju pre fotografisanja. Klimnuo je glavom i uradio po svom. Redovno se i pozdravimo u prolazu. Ja njemu dobar dan, on meni dobar dan. Pa onda dan ispadne već nekako. Nije sve u tome reći dobar dan. Moja žena svima govori dobar dan, uđe u autobus i kaže dobar dan. Kada vidi klinca koji je došao da završi šemu kod lokalnog dilera, dobar dan. Na sred ulici nepoznatoj osobi, dobar dan. Ja je pitam kako možeš, ona, eto u našoj staroj zgradi su se svi javljali jedni drugima. Pa koliko ljudi žive u toj 16. spratnici? Odgovara, oko 500. Pa to nije zgrada, to je država u državi, čoveče. Star Trek eskadrila stavljena u betonsku raketu. Vojna zgrada sa 4 lifte i predsjednikom kućnog saveta koji sebi kupi novi auto kada prikupi mesečni prilog od čistačice. Razumem ja to, ali naša zgrada ima samo 6 spratova. Svi se znaju, nisu oficiri i ređi salutiraju. Prolaze mirno jedni mimo drugih, svaki svojim poslom, ako poslu uopšte imaju. Jedino baka Ruži poručimo dobar dan, kada pokuša da provali u naš stan. Pomeša dirke na kontrolnoj tabli, pa iz lifta izađe ovde. Pomislimo, obijači. Kad ono Ruža pretura po bravi, otvorimo i vrata da se ne muči, ima preko 90 godina i malo zemaljskog vremena na raspolaganju. Kažemo joj, dobar dan, pa ovo nije vaš stan. Vi ste gore na 5. a ona se smeje, kao da je 5. Kao da je na nebu već uveliko. Kao da se moja uspavanka već završava.